Da, i ovih 7 dana, ono što ste pitali prošlo da li je vanredna situacija, nije. Evo, vidi smo i koliko ih ima i kako je i da li mogu da artikulišu potrebe, vi kad ih pitate, oni ne znaju ni zbog čega nešto rade. Tako da, i tu smo dali tih 7 dana da ne bude zabrana, nismo demokratski orijentisani i tako dalje. Evo, slobodno kupite se, ali šetajte slobodno, ali koristite sve one mere koje su potrebne da zaštite pre svega sebe. Tako da sve ona lupanje i glupanje da neko nekog tu ubacio, da neko nekog zarazi, prosto ljudi, pa da li smatrate da neko možda bude nosio velike odgovornosti ni direktnog preduzeća, a da može da se time bavi? Pa to ne da je kriminal, to je ne za osudu, ne za osudu političku, to je prosto za vek vjekova, za osudu čitave generacije te porodice. Tako da molim vas, moramo svi da vodimo računa i šta propagiramo i šta pišemo, i na koji način se radim, jer to zaista, ja bih volao da bilo ko jedan dokaz takav kaže, kao što vidite, ja potpuno jasno kažem ko je, kad, na koji način zaraženi, ko je u izolaciji. Ako se niko ne javlja za reč,